Dača, evo imali ste nekoliko dana pauze, koliko vam je bila značajna budući da ste zaista imali jak tempo kada govorimo i o ligi, a i o Evropi? Bilo nam je stvarno potrebno par dana da se odmorimo jer imali smo naporne utakmice, odigrali smo dosta utakmica u ovom prethodnom ciklusu i stvarno nam je dobro došla ova pauza. Juče smo počeli sa treninzima, imat ćemo par dana napornih treninga da bi se vratili u neki određeni ritam i nastavljamo dalje. Ono što je iza nas je ostalo iza nas ne može da se promeni, nažalost nismo pobedili kada govorimo o Proleteru, ali to je dokaz da se fudbal igra tako i ovde i u svetu, prosto da je možda nemoguće pobediti sve utakmice do kraja. Pa dobro, ne mogu da kažem da smo očekivali da izgubimo bod na našem stadionu protiv Proletera, ali smo znali da će biti teška utakmica i imamo još dosta utakmica do kraja, sezona je duga, sigurno će biti loših utakmica, nadam se da ćemo uspeti da ih pobedimo, nekad je bitno pobediti i kad se ne igra najbolje. Nažalost, tog puta nismo uspeli, ali idemo dalje. Ima još 7 dana, ali ipak sledeća prva utakmica je utakmica protiv Vojvodine. Jeste mnogo bitna utakmica za nas, derbi kola, tako da na našem stadionu i nadamo se da ćemo pobediti, ćemo uzeti 3 boda.